Dobar dan i dobrodošli u našu malu kuhinju. Danas pripremamo krmenadlu na dva načina. Krmenadla obično bude onako tvrda i suva, e sad mi ćemo je pripremiti tako da bude sočna i meka, pa hajde da počnemo da vidite kako ćemo to uraditi. Ovdje smo sitno iseckali dve glavice crnog luka i uzeli smo samo ovaj beli deo od mladog belog luka. Na istopljenu mast spuštajte krmenadlu i propržite je sa obe strane. Krmenadlu ne trebate lupati, nego ovako kako vam je mesar isekao, samo tako je stavite i propržite je sa obe strane. Kada krmenadla poprimi lepu zlatno-žutu boju sa svake strane, izvadite je u činiju. Pa je poklopite i ostavite sa strane dok svu krmenadlu ovako ne spremite. Krmenadlu pržite na jakoj vatri kako bi dobila koricu s polja, ali kako bi ostala fina i mekana iznutra. Ovo nemojte raditi duže od 10 minuta zajedno sa obe strane. Kada ste svu krmenadlu propržili, kratko 5 minuta sa jedne i 5 minuta sa druge strane na jakoj vatri, sada uzmite čistu mast ili ulje i propržite crni i beli luk. Luk posolite, znači dodajte jednu punu malu kašičicu, pa nastavite da ga pržite dok lepo ne porumeni. Kada je luk fino porumenio, dodajte krmenadlu. Zatim dodajte 200 ml krema za kuvanje, jednu malu šoljicu vode i nastavite da dinstate na blagoj temperaturi. Ostatak krmenadle stavite u dublju šerpu, dodajte malo masti, malo ulja, malo vode i nastavite da ga dinstate na blagoj temperaturi. Pred sam kraj meso posolite, još malo ga okrenite kako bi se sa svih strana fino u ovom sosu skuvalo. I ostavite ga još nekih 10-15 minuta. Mi smo ga kuvali u ovom sosu oko 45 minuta, znači sve ukupno neka bude oko sat, sat i 5-10 minuta, jer tako će vam krmenadla biti fino mekana. Isto uradite i sa drugom turom, okrenite, nakon nekih 45 minuta do sat vremena dinstanja, malo ga okrenite, a i tokom dinstanja, ukoliko možete i ukoliko vam šerpa to dozvoljava, možete povremeno okretati, mada i ako ne okrenete nije nikakav problem jer se ona onako upari, fino dinsta i postane veoma meka. Eto, ostavit ćemo ga još nekih 10-15 minuta pa ćemo ga poslužiti da vidimo kako izgleda. Ostalo je još samo da vidimo koliko je krmenadla meka. Evo, sada ćemo iseći. Zaista je sočna i mekana. Evo i sama se raspada. Tako da ovako spremljena krmenadla oduševit će sve ukućene, a i goste ukoliko ih budete imali na ručku. Pa da vidimo i ovu drugu. Također ćemo iseći da probamo. Evo vidite. Zaista je divno pečena, izdinstana, mekana, prelepa. To bi bila krmenadla spremljena na dva načina. Sve jedno koji način izaberete, bit će zaista meka i ukusna.
Nadamo se da vam se ovaj video dopao. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte. Pišite nam šta biste još volili da vam snimamo, pa do narednog gledanja. Ćao i prijatno!